zavera skrivana decenijama. Istinit zapis o vremenu zla koje traje. Tajne albanske mafije. Dejan Lučić i vaša Laguna. Sve najbolje filmove od snimu. Posle Mijić, Kaljana. Sluši moju čuvenu anegdotu u Hagu. Nije iz Haga, varijanta je drugi iz Haga. Na kontu moje visine. Ljudi, kažem, ja sam viši od Putina. Ako je Putin dovoljno veliki za Rusiju, visok za Rusiju, dovoljno veliki za Rusiju, onda sam ja dovoljno veliki za Srbiju. I tako smo i počeli ovu emisiju. Elem, ljudi, doveo sam vam jednog obaveštajca, koji je mnogo pametan. Lajkujte emisiju, pokušat ću da ga nadmudrim. Da mu postavim pitanja na koje neće umeti da odgovori. On je moj drug. Ali to će biti jedna dobra igra i za vaš mozak. Potpišite se, odnosno napišite šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa, lajkujte emisiju, nama je mnogo značajno, a vas ništa ne košta. Dušane Dundžeru, reci meni, ko je kriv što na Kosovu Srbi sada gladuju, Srbi nemaju pare, ne mogu da podignu pare, u automatima nema para, a kad pređu granicu mogu da im daju po 10.000 dinara. Nema lekova, u bolnicama nema što da jedu bolesnici. Ko je kriv za to? To je dosta složeno i kompleksno pitanje. Mnogo puta smo govorili o tom i privatno. Postoji nešto što se zove institucionalna zabluda, to su naša znanja koja steknemo na različitim fakultetima, ali ona nisu dovoljna i nisu kompatibilna istinama kako se upravlja svetom, državama i tako dalje. Zašto su ovi gladni, bre? Zašto nema dinara, ne postoji više? Pa ne postoji zbog, naravno, briselskog sporazuma potpisanog 2013. Da, ali ne možemo to tako posmatrati. To je mnogo složenije pitanje. Rekao sam, kada političari dođu na vlast, to su mrvice koje nemaju pojma da su oni samo marionete. I onda odu, recimo, u Brisel ili Vašington i onda im se kaže, ti ćeš da radiš to, ti to, opoziciji isto tako i tako se podele glase. To znači da našu poziciju kontroliše MI6, a opoziciju kontroliše CIA? Pa nije baš tako, to je... Ima i BND-a i DGSU-a. Naravno. To dođe kao Krompirić iz Beskućnice. Naravno, uglavnom tu je suština priče da jedni i drugi trče za istu gazdu. Znači, to je jednostavno. Međutim, niko ovde ne priča o rešavanju problema. Mi ukazujemo, a ti si jedan od prvih, mada si ti teoretičar zavere. Analitičar, sad se to zove analitičar zavere. Jer se zavere sve dogodile. Pa dogodile se, ne znam šta je to sad, ali pre 20-30 godina si ti govorio, ja sam te čuvao, ako se sećaš, ceo život da ne sednemo zajedno, pa su Rusi uvalili tebe i mene da sedimo. I posu ubili onoga. Jesu ga ubili, neka mu je laka zemlja, ali je sjajan čovjek bio, ali si tad i saznao istine šta se dešava i na Krimu i... I čovjek mi, kad sam ga pitao šta je sa Hazarima, o tome ne smije da se priča. Ne smije niko da priča i da piše. I ubiše ga posle nekoliko meseci. Podmetili mu bombu. Nažalost, jest. I nije jedini i onaj drugi profesor što je bio sa mnom, kako se zvao, što je bio u pozorište. Ti nisi došao uveče u pozorište i on je ubijen. On je ubijen sa suprugom pre 4-5 godina. To radi Ukrajinci u dogovoru sa Englezima. Metodologijom da je Englezi. Pa da, Englezi ili Ukrajinci sasvim sve jedno. Ne, Ukrajinci rade, ali... Pod njihovom jurisdikcijom, naravno. To su više složene teme, a ovo za Kosovo, nisam odgovorio za pitanje, ako mogu da ti, ako smem da ti govorim. Gledajte, pre jedno pola godine, upravo zbog ovog čoveka, mog prijatelja Dejana i jednog mog prijatelja generala, bila je neka tribina u Novom Sadu gde sam rekao generalu, generale i ovom narodu. Ovo isključio zbog mog prijatelja Dejana Lučića, gde ćete saznati mnoge istine koje nikad niste čuli, a čućete. A general je ovde, neka kaže da li postoji bilo koja laž ili neistina u onom što vam izreknem. Pričali smo o periodu od 1990. godine do dana današnjeg, do tog kad je umrla država Srbija.
To je bio 5. oktobar 95. Sada se ne vraćamo na to, na dan mog presuđivanja. A 5. oktobra je definitivno zamrla. Ono što ne pričamo o ovom narodu, da je 13. aprila 2001. godine potpisan Unidroid sporazum. Šta to znači? Da smo mi robovi četvrtog reda. Da je Srbija eksperimentalni poligon. Da nećemo NATO tužiti za bombardovanje. Da ćemo se odreći Kosova u prvom delu Raške oblasti, u drugom Vojvodine, u trećem ćemo dovesti Vlaško pitanje. To su sve složene operacije koje traju decenijama, nekada i stotinama godina. E, sada mi vidimo sve to na delu. Tada smo pričali, odnosno upozoravali javnost na veseli voz, na onog nesrećnog što je bio za Kosovo, da će kao biti uhapšan. Sve vam je to rečeno po par dana unapred. Narod ili ne želi da čuje, ili ne može da čuje. Upravo zbog svojih predrasuda, ali sada su sve stvari na tacni. Sve su istine na tacni. Ne može više niko da vam kaže ne dam Kosovo, kome u srcu nije Kosovo, nema šta traži u Srbiji, ne znam kakve sve parole tu pišu. Ajde da vidimo šta možemo da uradimo za Kosovo. I to je jedino rešenje da vas bilo ko ne laže od političara, od Dekijevih gostiju, od naših prijatelja, nema veze da li su analitičari, bezbednjaci ili tako dalje. U Srbiji, za razliku od ostatka sveta, po prvi put u istoriji bilo kog naroda, bilo koje države, desilo se neko neustavno stanje od 3. juna do 16. juna 2020. godine. Šta to dalje znači? To dalje znači da je 16. juna ta šačica naroda od par hiljada preuzela odgovornost za spas Ustava i svakog pojedinca ove zemlje. Kakve su posledice toga? Tada je nastala ponovo država Srbije. Za razliku od 2001. godine, kada je država Srbija pretvorena u preduzeće Srbije, kada je svako ministarstvo pretvoreno takođe u preduzeće i svi su dobili PIB i matični broj i svi oni daju novac, odnosno porez Bazelu, Međunarodnoj banci za poravnanje. U čemu je prednost države u odnosu na preduzeće? Prednost države u odnosu na preduzeće je u tom što vi birate ko će da vodi državu, ako Bog da uskoro to će biti carstvo. Znači, tada će moći jedan čovjek da se pita i sve mudre glave, a i čitav narod svako će odlučivati o svojoj sudbini. Ovo je tema koja je jedini spas za Srbiju, a moram, ne volim da pričam o superlativu, pogotovo u prvom licu. Međutim, mora da vam kažem, to je dobra stvar, hoćete prvo dobra ili ružna stvar? Prvo ružna. Prvo ružna, Prvo ružno mora da se osvrnemo na dešavanja u Ukrajini, na procese koji traju od 53. do 56. godine. To je takozvana operacija Štipaljka. To je jedna operacija gde su uklanjani nacisti iz nemačkih prostora gde se ratovalo od Argentine, Latinske Amerike do Ukrajine. U Ukrajini je najveći broj banderovaca oslobođen od 53. do 56. godine. Hruščov ih je oslobodio. Hruščov je Hazar. Tu se vraćamo na temu koju je Deki obrađivao 3 decenije, valjda, možda i više. A o tom ne sme niko da priča. A ti Hazari su se infiltrirali tokom godina kako u Ruskoj federaciji, odnosno SSR-u, tako i u Ukrajini.
problem i zabunu u narodu prave upravo institucionalno učenje koje nam govore nešto drugačije od onog što je istina. Da ne kažemo, učimo modeliranu istinu koja baš nije ni blizu tog. Šta se tada dešavalo? A da bi sve to znali, trebali bi da se vratimo neku godinu unazad na 45. 45. godine je u Americi, odnosno ono što mi zovemo tajna društva, duboka država ili ne znam kako već zlo, odnosno zlo i satanisti, donešena odluka da mora da bude uništena, tada je bila FNRJ, SSR i ČSSR. Čekoslovačka. Tako je. To su više decenijske pripreme, da ne kažemo da neki izraz da koristimo Hazari, da kažemo to su cionisti i da to je ta duboka država, odnosno to je zlo i to je satanizam. Šta se tada dešava? Tada se pravi jedan složen projekat, pošto nisu u stanju da se odupru tadašnjem SSR-u, oni stvaraju 49. godine 4. aprila nešto što mi zovemo sad kao NATO, kao neki mirotvarac, neki međunarodni policajac, a sve zločine na planeti je počinio upravo taj NATO. Ono što retki znaju, kada je bila prva aktivnost tog NATO-a, to je bila 94. i 95. u Republici Srpskoj, pa 99. u Srbiji. Znači, NATO se nije odvažio da reaguje bilo gde, bilo kad, dok je postojao SSR. Rušenjem Berlinskog zida oni dobijaju lažnu snagu i za posljedice imamo, mi smo je osjetili na svojoj koži, to bombardovanje 99. Danas, posle toliko godina, nažalost, imamo toliko profesora koji studentima drže na predavanjima nekakvu priču o pogrešnoj politici Slobodana Miloševića i da smo to, zbog tog bombardovanja. Nemojte niko da vas laže, ti projekti su napravljeni 49. 75. zvanično, 85. detaljno, kada će biti bombardovanje, kako će biti izazvano odcepljivanje Jugoslavije, odnosno razbijanje te Jugoslavije, a isto tako SSR-a. Za posljedicu imamo, znači, sva ta dešavanja, kako u Ukrajini, tako imamo u Iraku, Siriji, Srbiji, Libiji. Sada je vreme da shvatimo šta nam je jedini izlaz, da mislimo svojom dušom, svojom glavom i svojim znanjem. A znanje, nažalost, teško možete da steknete, osim po na nekom alternativnom kanalu, ja ne znam ko sve gostuje kod Dejana, ali ima dosta ljudi koji zaista imaju pravo znanje i prenose vam istinu. A sada se vraćamo i na taj spas i šta se dešava u međuvremenu. U međuvremenu, posle tog 16.6., država podrazumava nemanje kontinuiteta između preduzeća i države. A zbog čega je to bitno? Svi ti štetni ugovori, sporazumi i tako, više ne važe. A sve drugo što vidite na političkoj sceni, da im se čuje glas, da uđu da dobiju neko poslaničko mesto, su usko sopstvenički interesi, ne vade ni Srbiju, ni srpski narod iz problema. Neću da vam pričam detalje, jer nećemo da pričamo o licima koje su učinili zločin nad ovim narodom, a možda bi bilo vreme, to je tih desetak imena koje su stavili Britanci, Francuzi. Po stvari, ispričat ću vam celu priču. Jedne davne godine, nije davne godine, ja datume ne pamtim, taj sam zapamtio, 14. oktobar 2000. godine.
kod mene dolazi jedan bivši koministar i tri dana on dolazi kod mene kući, stvarao se tadašnji poskok. Sada čujem neke stručnjake koji su čak i učestvovali u tom kako pričaju, to novinari izmislili. To je takva glupost. Ideja doktora Tatomirovića je bila da to bude poskok, moja ideja je da to bila da bude justicija. I trećeg dana čovjek meni nudi neka ministarska mesta, ambasadorska mesta, i ja to naravno odbijam, nije mi potrebno uopšte. I on kaže, a što ja ne bi bio, recimo, neki savjetnik ministra unutrašnjih poslova za nacionalnu bezbednost ili nacionalna pitanja. I ja mu kažem, sine, prvo, jedna zemlja u kojoj će Duško Mihajlović biti ministar ne dozvoljava mi prvo kućno vaspitanje, obrazovanje, vaspitanje i moj dosadašnji rad. Ljudi, kad je on skočio ima 2 metra, njemu srpski narod nikad neće oprostiti neko šta su oni radili sa julom 95. Ja stvarno to nemam pojma, nešto su izneverili narod i tako. Ja kažem, sine, ti nisi baš za ovaj posao za koji ćeš biti glavni kandidat, jel? On je trebalo da bude načelnik poskoka, doveden je Ljuba Milanović, ali opet kada vam pričam po detaljima, Ljuba Milanović je đak, odnosno kum mog kuma, Vesne Simić, svi njeni, to su đaci ipak, bez obzira što su bili inspektori, oni su kasnije zauzeli dobre pozicije posle 5. oktobra i to je okej, jer imali su dosta znanja i tako. Šta se dešava tada? On kaže, pa znate, nije običaj da ministri dolaze kod nekog u kuću i da mu nude posao, nego je to obrnuto. Ja kažem, evo vidite mog vozača čuvenog Peru, ti znaš čuvenog Peru, od Titana ovamo svi ga znaju, jel? Ja kažem, eto, to dete nije fascinirano ni jednim ministrom, ni jednim predsednikom od Titana ovamo. I sad onda bude fasciniran ko ministrima. Ko ministar je u srpskom jeziku ko bojagi, jel tako? On onako besan i ljut odlazi i pritom mu kažem da to treba da bude najčuvanija tajna minimum 60 do 75 dana dok se ne odaberu kadrovi i tako dalje. Čovjek odlazi besan iz moje kuće, ne prođe jedno pola sata i zove pokojni Zoran. Džinđić. Kako? Zoran Džinđić. Kaže, gde si? Ja kažem, pa kući je. Kaže, dolazi hitno da dođem u Guču, kod nekog čikaraki. A inače, čućete milion teorija ko je stvorio DOS. DOS je stvorio upravo taj čikaraka i njegov je predlog bio da bude Koštunica predsednik. Tako da znate da su se i u Srbiji stvari dešavali. A nije recimo slučajno loža Alpina iz Švajcarske? Ne, ne, kakva loža. Čikaraka je vladar iz senke, duboka država. Ma čikaraka, deco, a ko je njemu rekao, ja ne ulazim u to. Ali u Srbiji bio poštonoš? Ne, moguće. Nisam ulazio u te detalje. Čikaraka ne odlučuje? Ma čik, naravno da ne odlučuje. Ali uglavnom, ja odlazim misleći da je Jul napravio neki kontraudar, jer sam im to govorio prvih dana, da je ona mogla da napravi taj kontraudar i mislio sam da je nešto zbog tog me zove. Dolazimo dole i on kaže, otkud ti ideja, znate kakav mu je žargon bio, da z ovog Božu. Ja kažem, vidim, ja ne znam je se šališ ili pričaš ozbiljno. Kaže on, pa ne šalim se, ono klima. Ja kažem, gledaj, ne znam od 10 imena, svih 10, ali nabrojaću ti. Goran Svilanović, Pitić, Vlahović, kako se zvao ovaj njegov šurak, ne, to je Tadićev šurak, što sad isto kandidao ovaj PP. Šutanovac? Nije Šutanovac, nego je
sad je neki protivkandidat nekom, setiću se, bio u vojsci, komandante, inače nekad bio pozadinac. Ono iz Hrvatske što je došao? Ponoš. Ponoš, bravo. Biće Đelić... Sa hrvatskim pasoš? Pa ne znam. Biće Đelić i biće... Ne mogu sad da setim koga sam sve nabrojao. I on kaže, ma Duka, ti se šališ. Ja kažem, gledaj, do danas sam bio siguran da će Srbiji biti bolje. Danas sam shvatio da ti očigledno nisi naslonjen na BND i da ti ne znaš uopšte šta se dešava u Srbiji i šta je predviđeno za Srbiju. Tada nisam bio svestan posledica tog 5. oktobra i šta će se dešavati od tog Svilanovića, kakav je njegov zadatak, pa onda do svih ostalih, Labus, Dinkić, Pitić, Vlahović i ostalo. Kaže on, ma Dule, to je nemoguće. Ja okrenem moju sekretaricu i kažem da zovu, ne, da pošalju telegram na kabine Duška Mihajlovića, on je bio tu negde kod vas, da li u Kosovskoj ili tu negde blizu. I ona... Majke Evrosime. Majke Evrosime, jeste. I ona pošalje taj mail, kako se ono zvalo, faksom išlo, ne mogu se sjetiti. Faksom, tada. I posle bukvalno minut mene zove Krstić, to mu je bio šef kabineta, to je bivši ministar za sport i kulturu. Da li je bio savezni, a Đera republički ili obrnuto, ne mogu se sjetiti. I ona kaže, šefe, ti stvarno misliš da će moj šef da bude ministar? Ja kažem, sine, ja ne mislim, ja znam. Kažu, oni peku vola ispred Skupštine, ja kažem, evo, pečete vola ispred Skupštine, to će biti. Pitaju me kad će biti. Ja kažem, bit će prvi put Koštunica kad bude izašao iz zemlje. Koštunica je prvi put izašao, mislim, 3 meseca kasnije i mislim da je to bila Makedonija i dobio je spisak sa tih 10 imena. Toliko o državi Srbiji i o tim političarima koji su dovedeni tu upravo da bi sproveli sve agende u delu gde Srbija treba da bude uništena. Jer jedan od najstarijih planova tih Hazara, pravimo čorbu sa svih strana, ali moram tako da spričam da bi vam bilo jasnije. To je ta zlatna milijarda, sada to već govori i Putin i sada to nije tajna, a tačnije, to je u pitanju 500 miliona čipovanih ljudi, jer plan je umeđu vremenu promenjen, gde treba da budu prvo pobijeni slovenski narod i muslimanski svet. Ono što ostane, bit će različitim oblicima kontrolisan, i ubijan, eliminisan do ovog. Tako da, jedini spas je taj 16.6. Šta se dešavalo prošle godine i pretprošle godine? 2021. 22. decembra Vladimir Vladimirović dobija carski agreman sa zadatkom da sve bivše države Sovjetskog saveza ujedini. Pošto je predočeno Zapadu šta mora da uradi, odnosno da izvrši potpunu denacifikaciju i demilitarizaciju Ukrajine, gde su se oni smeli kao i obično, tada počinje specijalna operacija, znači 2,5 meseca kasnije, i to ide svojim putem, tako kako treba, polako i sigurno, a onda 22. godine, 9. decembra, jedan Srbin dobija carsku gramatu sa pravom na sve srpske i pomorske zemlje, sa pravom na ustav iz 1946. godine. E sad me slušajte pažljivo. Taj ustav iz 1946. godine podrazumeva da svaki pojedinac od nas odlučuje u svoje ime i
o svojoj sudbini, o svojoj plati, o svojoj ideji kojim putem treba država da ide i tako dalje, da vas ne dajem jedan suveren... A ko je taj čovjek koji je dobio tu gramatu i od koga? Taj čovjek je dobio gramatu, upravo si diskretan ko slonče u staklarsku radu. Ovdje se kod mene priča istina, bre, nisam ja TV dnevnik. Dobio sam ja, ali mislim, ružno je pričati tako. O sebi, dobio Dobro, ja ću sam... da pričam o tebi. Odje... Pa to možeš ti i moji... A pa moram da čujem. Ti si mnogo čuo onda kad je zbog generala ono sve bilo da te ne dođe... Čuvenog generala Kuveljića. Au. Čovjek je u bolnici. Specijalne operacije. Jest, šef specijalnih operacija, ali čuo si svašta što nikad niko nije čuo. Ječam. A to je zbog tog, jer ja ne znam koliko ću ja trajati, pa da ti znaš sve istine, pa jednog dana pretočiš na papir. Treba onda tu gramatu treba da predaš nekom drugom da nastavi da radi isti posao? Da, naravno, kako narod bude odlučio jednog dana, jednog trenutka, kada bude shvatio da je slobodan, da je kosovsko pitanje odavno rešeno, a ne to samo sa ruske strane, sad se vraćam opet i na svoje ime, pošto je naš čuveni predsednik neki dan se sreo sa nekim, kako se zove, koji odlučuju o sudbini Srbije. Nekim, sa predstavnicima duboke države. Sa predstavnicima duboke države. E pa slušajte ovako, nikad ni jedan srpski političar nije video neko ko odlučuje o sudbini sveta ili Srbije, naravno, izuzev oni koji ih dovedu, a i oni su samo produžena ruka, znači nisu oni ti koji odlučuju. Eto, bila je i naša premijerka ili premijer. Naša lepotica Anči. E, da, Anči je bila. Da, na Malom Olimpu pre 4-5 godina, pa je jedna njena službenica rekla, eto, gospodine Dunđeru, i moja šefovica ide, zove Bilderberg grupa. Ja kažem, Bilderberg grupa zove podanike i robove. Dobit će zadatak da i tada se potpisuje Marakeški sporazum. I tako sad... Kaži šta je taj Marakeški sporazum? Da ćemo da dovedemo sve moguće izbjeglice iz celoga sveta. Da, i sve ono što je nepoželjno za Evropu, što je bezbednostni problem. Onaj šofer Jorgovanke Tabaković je potpisao kao neki ministar i posle postao. Zašto je potpisao? Pa ne znam, ako u pustva je išla naša premijerka, naravno. I na to je bila ponosna vlada, jel? Ona je pozvala u... pozvana... Antina unuka. I da vam objasnim da nikad niko od njih nije bio... Da li je to Pavelićev testament? To što je Antina unuka potpisala, da li je to sprovođenje Pavelićev testament? Evo, pokrenjam ti Pavelićev testament. Ljudi, sve je zapisano ovde. Sve se sada sprovodi. Agenda islamizacije Srbije. Hazarizacija Srbije, ubijanje Srba do 2030. godine, ja pitam moj izvor iz Kine, do 2030. kažem, neće biti Srba u Srbiji, kažem, kako misliš, neće nas biti, neće nas protirati? Ne, kažem, potrovaće nas. Neće potrovaće, tako je, taj izvor ti je rekao istinu, to je njihov plan, pa ćemo pričati o planu dobra i zla, ali ovde vam pričam o tim ljudima koji odlučuju, odnosno o toj dubokoj državi. To nije... Ni Trump, ni Merkelova, ni bilo ko od ovih stvari se... To je 88 staraca od 88 godina, visokih 164 cm. Pa da su... Figurativno. 164, ne znam baš, jer su ovaj jedan i viši od mene dosta. I posle tog 16. Da. Posle tog 16. juna ja dobijem poziv da se nađem sa jednim tim stvarnim gospodarom. Ja odlazim na taj sastanak. Suština priče je bila da materijal koji je bio... Ovo, bre, deki, pričam vam svašta, ali nema veze pričati. Nema, niko te neće, slobodno pričati. Nema veze. Nema ovde pisalski varč. Nema veze. Samo mikrofon. Ok. Suština priče je bila, trebala im je moja pomoć da se prikupi materijal za Bajdena i Bajdenovog sina koji su oni bezuspešno prikupljali 3 godine. Znači, republikanci su u pitanju.
odlazim ja na taj sastanak, ovde se kao pripremamo za taj sastanak i svi su tu, bit će prvo Kosovo na red. Ja kažem, bit će Kosovo na redu, ali ja njima trebam zbog nečeg drugog, a Kosovo, što se mene tiče, bilo srpsko i bit će srpsko, i sad kažem, bit će srpsko, bez obzira što je sve prodato. I odlazim na taj sastanak, sa mnom je moj dobar prijatelj, a mogu i da kažem ime, jer ne znate odakle, Admir koji mi je... Kako? Admir. Admir, Admir, bre, pa da, dobro, dobro. Da si ga upadno. A neću ti pričam sad. Neću snima se svoj. Nema već. Dobro, moguće ga deki upoznao. I on kaže, Amidža, vidi, šta god ti ponude, ti prihvati, lako ćeš ti posle. Ja kažem, nije to, sine, tako jednostavno, ajde da vidimo šta oni hoće i tako. Međutim, ispade kako su naši i malo naivni, to su iz Privremene skupštine naroda Dostojnog Srbije, ljudi koji jesu profesori, ali nemaju veze ni sa bezbednošću, ni sa politikom. Prvo pitanje je bilo Kosovo. 45 minuta je trajalo to pitanje. Posle 45. minuta oni prihvate ideju moju za srpske zemlje i pomorske, za ujedinjenje još nekih zemalja, između ostalog i Turske, i da to bude most, odnosno jedini legitiman partner Sjedinjenih Država, a da bude most između Sjedinjenih Država i Rusije. Da ne možete da verujete za koliko se lako postigne dogovor. A lako se postigne dogovor ako vi njima možete da pomognete, ako vas niko ne može da uceni, ako vi imate neko svoje dostojanstvo, ako vi znate šta je vaš nacionalni interes, ako ne povijate glavu pred njima bez obzira što su oni velesila, uglavnom to traje čitavih 45 minuta. Gde je i treći dan pregovora potvrđeno to, međutim, od mene su tražili jednu jedinu stvar, da bi dali priznanje Privremenoj skupštini, tražili su da se abolira jedan naš političar, što sam ja odbio i rekao da nemam pravo u ime svog naroda da to radim. To je bilo i drugi dan gde je taj admir rekao, Amidža, bolan, prihvati, pa lako ćete vi posle da ga obrišete. Ja kažem, tu je razlika između mene, Britanaca i Amerikanaca. Ja ako dam reč, ona je daleko teža od mog života. I on je tu stao. Međutim, i treći dan pred odlazak na avion, oni su insistirali na tom, sad da vam ne pričam ime i razlog i šta je, inače je to i moj prijatelj. E sad da vidite koliko je to slično, niz godina kasnije u Rusiji, tačnije prošle godine, po dobijanju Gramate, ponuđeno je rešenje pod uslovom da se pet porodica abolira. Ne treba da vam pričam koja su imena, naravno, pretpostavljate. Ne, ne, ovo nema pojma, kažete, slobodno. A ti znaš šta se... Ne, pazi, ovo su Lučići inserti. Ovdje se kreira budućnost Srbije. Lučić je prvi znao to u Novom Sadu, a i general isto znao od moje kancelarije. Čuti za general. Pa ti mu rekao ime. I... Koji ti pet porodica treba se bolira? Milošević? Ne, kakav bre Milošević. Jorgovanka, neki Petrović, mislim da je Nikola Petrović. Kum, Nikola Petrović? Da. Vuče kum, dobro. Oba brata, koja je bio petina. To je jedna porodica. Šta je jedna porodica? Pa, oba brata. Ne, računaju se kao... Kao dve porodice. Kao dve porodice. Ne mogu se setim ko je pet. Pošto sam ja to isključivo odbio da ja kao ja to prihvatim u ime našeg naroda, to je trajalo do zimskog zasedanja bezbednosti Ruske federacije, znači mesec, dva kasnije. Ja odlazim gore,
ponovi se taj zahtev, ako ja hoću da spasim tu svoju državu i taj svoj narod, da ja to prihvatim. Ja sam bukvalno ignorisao to. Pa da li je bilo to pametno što si ignorisao? Pa daleko je bolje prvo to da sam prihvatio. Pa da su ovih petorica su abolirali, oni mogu posle toga da... Je sigurno. Pozove Bog. A to je nešto drugo. Uglavnom, ja se vraćam za Srbiju i oni pozovu profesora Bogdana Poparu, koji je bukvalno svaki moj odlazak, otkad je došao u moju kancelariju, to je unazad 7-8 godina, od Francuske, Kananice, Italije, Švajcarske do Rusije, svaki put je bio sa mnom. Sve dok je svih dešavanja i svog mog odluživanja. Ili moje, možda sam ja i tvrdoglav, možda nije trebalo tako, i oni ga pozovu i kažu: Bogdane, profesor se umorio, mi znamo da ti sve znaš, ti si častan čovek, pravi si Srbin, da li bi ti prihvatio ono što mu je, inače on je bio prisutan kad je ponuđeno to, i da se pomogne Srbiji i da Srbija postane to što već jest. Bogdan naravno je rekao, kao častan čovjek, ja ne radim ništa bez Dunđerovog znanja. Dolazi kod mene u kancelariju, to je bilo pre godinu, možda i neki mjesec više, i on meni sve ispriča. Da li on mene razumeo ili nije, ne mogu, nisam više siguran. Ja mu kažem: sine, ako misliš da je to dobro za Srbiju i za tvog Pavla, ti idi sad u Moskvu, neka ti je Bogom prosto. On dobija taj dan temperaturu, bolestan je i dan danas, to znaš. I teško je nositi na plećima istinu, pogotovo istinu koju vam ta zla država nametne ili ti satanisti. Osjećam se kao Tucker Carlson, se tako zove na novinar sa Putinom. Putin pruče što hoće, on kao se smeška, on kao njega intervjuje. Tako i ti pričaš, što te pustio. Ja bih nešto da te pitam. Ajde, pitaj. Šta ćemo s ovih 100.000 ljudi na Kosovu što nema šta da jede? Ja ti rekao... Odgovor mi daj konkretno. Odmah. Ko je kriv? Ti, na prvom. Ja sam kriv. Svaki novinar u ovoj zemlji je kriv. Pre dve godine. Nije nego su Srbi krivi što glasaju za vlast. Pa hoćeš da me saslušaš? Hoću, slušam te već dva sata. Ljudi, mi smo na ispiranju mozga već... 100 godina. Više, ma i više. A što si ispiranju... Kod mene. Pa i pre toga. Od San Stefanskog mira. Pre dve godine nepune u Kuriru me pitaju mladi klinci, stvarno sjajni. To što me ti pitaš. I ja kažem, što se u ovoj zemlji svi prave ludi, pogotovo u ovom našem Beogradu gde se znalo, bre, ko je dostojan, ko je častan, ko je čovek, ko je dripac, sve se znao. 600 metara odatle, ispred Skupštine, imaš neki narod koji štiti svakog pojedinca u jednoj zemlji, u ovoj zemlji, pa i to Kosovo naravno. I kaže vam koje je rešenje. I niko vam, kasnije ti novinari, ja ne znam da li je neko dobio otkaz ili nije, nije bitno, ali su ispali sjajni ti momci, čula se istina. Ali nema nikog pred Skupštinom i dalje tih 200-300 ljudi koliko je bilo, niko ne dolazi. Da vam ne pričam za ljude sa Kosova koji su dolazili, ali malo uzmu kod ove mame, malo kod one, i nema ni njih više. Ponovo postavljam pitanje. Ponovo ti postavljam. Da li je Vučić častan čovjek? Šta bre? Da li je Vučić častan čovjek? Pa da li je jedan političar, kaži mi jednog političara koji je častan, deki, kaži mi jednog. Nemoj se pravimo ludi svi. Ljudi, da kaže da je nečastan, jer da je častan, on bi izvršio ko Japanac harikiri za ovo što je doveo srpski narod. Ne postoji častan političar, nemojte da vas laže bilo ko. Pozicija, opozicija, kvazi opozicija, to su konji koji trče za isto gazdu. Nemoj se lažemo više, ljudi, bre. Nemoj, vučeš me za jezik. Čekaj, da kažeš da Putin trči za isto gazdu. Pa nije za istog, on je za drugog, ali... A ko je taj drugi gazdu?
To je belo i crno. On trči za belo. Za belo. Ali masa njih u Rusiji je trčalo za crno. Tako je. Reci meni. Od tog Hruščova do Brežnjeva, do Gorbačova, do Ljacina, do Lenjina. Lenjina prvi, naravno. Lenjina prvi, naravno. Lenjina prvi, naravno. Lenjina prvi, naravno. Krim i sve Hazari. Pitam ja tebe nešto što niko ne sme da odgovori. Zašto milijardu i po muslimana ko p ćute u odnosu na ovaj genocid koji Evo, izraelci... Evo, sad ću da ti kažem, neću te svi. Jel se toliko boje svi Izraelaca? Ne. Jel se boje zbog atomske bombe? E, boje se zbog atomske bombe, ali problem je i tamo imamo političare, odnosno kraljeve, careve i tako dalje, koje su postavili upravo Britanci i oni to drže nekako pod kontrolom, ali opet negde, i oni negde u genima imaju to srpsko da, da njihova sloboda i njihovo dostojanstvo se meri nekim srebrnjacima, dukatima. Da li su Huti Srbi kad imaju jedini M da bombarduju, nisu da gađaju engleske? Nisu jedini Huti koji nisu, engleske, naravno, američke brodove gađaju, neke potapaju. Čast, stvarno imaju hrabrosti i prve žrtve su već pale van tih brodova i tako. I pitanje je dana, jer eskalacija je brza. Jel idemo kod Trećem svjetskom ratu? Gledajte, kad tako neko vam kaže, jel idemo, Treći svjetski rat je počeo davno. Bombardovanje Jugoslavije. Kako? Bombardovanje Jugoslavije. Naravno, to je početak. On ima različite faze. Ovo je jedna od završnih faza koja ima svoje etape. A jedna od završnih faza je priprema NATO-a da izvrši... Da gađa nuklearnim raketama nuklearne centrale Rusije, dubini Rusije. Tako je. Ali drugo je da gađa sa severnih onih zemalja, Litvanije, Estonije, sa 1000 nekih, recimo, aviona, raketa, krenu jednu... A u decu, ali nam je pametan. To je, ovaj deki sve zna. Nije da sam dobio informacije. Pa dobro informacije, ali ti nisu rekli da postoji nešto što se zove mrtva ruka, odnosno most mrtva ruka. Nije to problem. A znaš što, to je veoma... Ne, ali ja imam rešenje kako se sve to zaustavi. Ne postoji da je pola. Pusti mrtva ruka. Šta? Mrtva ruka, svi mrtvi i nula nula. Ne. Mrtva ruka je nešto drugo. Ja te pitam nešto što niko ne ume da mi odgovori. To je jedini tip. Ti si jedini koji, ako ti ne odgovoriš, onda postoji još samo jedan čovjek koga ću dovedem iduće nedelje. Zašto kroz istoriju Rusija nikada nije reagovala i osvetila se kad su Englezi organizovali preko Hazara atentate na ruske careve? Zašto Rusi nikada nisu ubili engleskog kralja ili kraljicu? Zašto Rusi nisu ubili engleskog kralja ili kraljicu? Pa zato što na ključnim pozicijama u službama bezbednosti tad nisu bili Rusi. Za vreme Sarajeva? Pa kako je ubijen Ivan Grozni? Otrovan. I sve se to zna. A otrovan je i sve ovo što se dešava kroz istoriju i čovečanstvo, to je upravo od Ivana Groznog, od davanja silnih para, gde je uzet kraljevski pečat koji je vraćen tek u ubistva, odnosno kao ubistva Romanovih, i tada je vraćen pečat. Devet atentata je bilo na Putinu. Zašto Ruska... Nemoj slušati sve što pričaš. Prvo, pitanje na kog Putina je izvršen atentat, odnosno pokušaj atentata, a sad o tom... A reci mi onaj atentat koji je na onog vojnika u Kremlju, što je bila eksplozija. Šta znaš o tome? Pa jedino ti možda odgovaraš. Pa pitaš me neke stvari koje... Pa kad ja znam. Šta znaš? Da je bio atentat nad vojnika i zato postoji 8 vojnika. Da, ali vojnik je preživao, nema veze sa životom. To tako neuspelo bilo i nije... Pitanje glasi, ako neko 9 puta, ili 5 puta, ili 3 puta, ili 12 puta pokušava da ubije Putina, zašto Putinov tim ne ubije nekog tamo koji organizuje te? A ko ti kaže da nije? Pa nisam vidio da je, šta je, čao se otrovan rakom, a? Ima ih puno, nabrajao sam to na Happy, pa da ne nabrajam opet. Hajde, ovde može slobodno kažeš, ovde on Happy je zaboravljen. Jedan dan. Kada budeš imao toliko hrabrosti da izneseš sve istine, ima jedan čovjek, to je moj oficijalni prevodilac za ruski, 12 godina mi je prevodilac, u svim tajnim arhivima i sva tajna znanja ima. Ali ne smije da priča, a?
on odvažio se, neki dan je na međunarodnoj konferenciji ispričao takve istine ljudi koje ja nisam smeo da pomenem. Znači, iduće nedelje mi daš broj telefona i zovem čoveka. U aprilu godišnjice mu je majci, odnosno ono 6 meseci. Pa ne, sad je mart, iduće nedelje. Ne, u aprilu je. Pa je on ovde? Nije, bo. A tamo u Rusiji, aha. Naravno, pozvaću ga i reći ću mu ima da se prevrneš i da napišu toliko knjiga da vidite kakva su naša institucionalna znanja da ne verujete u mi živimo u lažima, ljudi. I ko je ubio Zorana Đinđića? Ubica. Ubila ga je velike pare. Jedna devojka koja je velike pare i sada ne pričamo o finansijerima, naručiocima i tako dalje. E, pa ti finansijeri me interesuju. Nije bitan onaj kopus. Auh, neće ti se svideti. Nemoj. Nemoj. Jesu to vladari senke? Nisu. Jesu to bogataši srpski kojima je Đinđić pripretio da će ih oduzeti imovinu? Nažalost, Tom nije pripretio. Ali to je priča za neko drugo vreme. Čekaj, ne se plašiš. Ne plašim se, ja vidi bre. Vole tu da te brani. Neki dan su me davili za Sablju. Ja sam bio u Sablji, nisam bio u Sablji. A ovi tam drljaju kako su uradili nešto, otkrili ne znam šta. Reci mi što, ako je Miloš Jovanović dobio Sablju od Bate Gašića, da li je to poruka Milošu Jovanoviću, koji je produžena ruka francuskih interesa ovde? Ne znam da li Bata Gašić uopšte zna šta je ovaj simbolika Sablje. Bata Gašić je zadužen sa svojom ekipom da truje srpsko-ruske odnose preko Srbija globala. Pa nije samo to... Čelnik Srbija globala je bio LDP-u. A LDP je engleska ekspozitura. Čeda Jovanović. Imaš bre dobre... Za mene rade službe. Dobre... Za mene sve službe rade. Ti se zašao, ja ti kažem ozbiljno. Ima još jedna. Ko stoji iza... Ajde, neću pominjati. Iza Bate Gašića. Ne. Ajde, ko? Amadeus Votkic. Pa nije baš. Ko je? Ma nije. Ko je? Ko javnu bezbednost napravio da bi ovdje produže ruka Miša? Kakav Amadeus Votkic? A ko je? Neću ti pričam o John Angelu, ambasadoru američkom ovdje i tako. Znaš ko je... Neighbor. Ko je zadužen za ovi, kako se zovu, što se bore protiv nasilja ovi? To je američka služba. Pa nije nego... Američki ambasador, Hill. Pa nije nego naš ministar, ali mislim, deco, sve to čekaj, tu negde blizu vaš... Čekaj, naš ministar je organizuje opoziciju Vučiću. Tezu i antitezu kontroliše vlast, u stvari. Pa nije baš vlast. Pa to rade Englezi, balance ali rekao sam svi konji trče za isto gazdu, mislim, izvinjam se. A daj, bre, neću pričati. Znaš za nekog Neškovića koji kontroliše neki deset, za nekog Neškovića koji kontroliše 10 do 20, možda i 30.000 ljudi između 30 i 40 godina koji preko aplikacije neke u roku od sat vremena mogu da dođu i da prave demonstracije u Srbiji za američke interese. Si čuo za njega? Nisam nikad čuo, ali evo sad ću ti reći ono što ti izvori nisu rekli. Krajem marta ili početkom aprila ćeš imati demonstracije u Beogradu koje će predvoditi ovi što se kao bore protiv nasilja. I tu će biti implementiran i otpor. Možda će i taj, kako ti se zove, Nešković. Nešković. Ne znam. A inače, ono što narod ne zna, ti si bio učesnik, odnosno iza zavese, kada su prve jedine demonstracije, odnosno, to nisu bile demonstracije, bili su studentski protesti, mislim da je to bila 2017. Znaš sve, znaš i kako je krenulo i... Koliko su časni ti ljudi, neki su i dan danas tu, ovi koji su zapošljavali, nisu, naravno, imaju, moraju da misle o svom sutra i tako dalje. To je to što je loše, loše i što se taj cionizam prebacuje u Srbiju polako i sigurno i to traje. Operacija Mojsije. A operacija Mojsije, ajde, ko da sam znao, ali sam mislio će me Bova pitati, reći ću te, znaš kakav je pravi naziv operacija Mojsije? Ovo je naša vojna obaveštena služba, operacija Mojsije. Koji je američka? Jevrijska. Teodor Herceg. Vraćaju se. To je prava. Vraćaju se u Pančevo. A šta? Vraćaju se u Pančevo. Sve znam. Šta ti ja pričam? Šta?
To mi je posao, družim se sa pametnim od sebe. Ne, iznenadio sam se prijatno. Ajde, ja sam mislio zbog ovog deteta da ispričam neke stvari koje... A, ispričaj? Neću. Aj, molim. Ja zbog vole, ajde. Neću. Od dete da čuvate, da naučim. Mislio sam... Beži, provociraš me, opsovao sam prvi put u životu. Nisam ja čuo, ja sam glup. Ja tako sad neću. Pa ti si glup. Imam filter za psovke, neću. Ne, ne, ja ne volim, zašto se svi pravimo ludi, istina je pred nama, tamo nam narod u problemu ne može digne pare, bre, ne može da jede na tvoje teritorije. I onda će svi da pobe, pošto nemaju šta da jede. Tako i jeste plan. I 100.000 pobeća u Srbiju i zato je zaslužen ko? To jeste plan. Ko? Pa predsednik. A i novinari. Nije samo predsjednik. Kako se vama, kako nije, pa čekaj, pa ne prave novinari Beograd na vodi, ne prave stadion u Surčinu, gde, zamisli, stoji da ljudi dođe na utakmicu, čime? Letećim ovim automobilima, što je Vučić obećao. To misliš ovaj projekat sad? Pa da, što je njegov bata kupio zemljište, pa sada se na tom sajedištu će da se pravi stadion. Ljudi, ako se dozvoli to, pa mi smo stvarno idioti i nama treba to što... Da znaš da svi ovi... Ma neka, to maestralno radi. Ako sami sebi priznamo svoj magazin. Je se dobio 5%, kad uzmeš recimo 10 milijardi kredita od nekoga, ti zato što si učinio dobru uslugu bankarima, dobiješ 5% honorar, jel? Tako je. 17 milijardi, 5% izračunajte. A da li znaš ovo što hoće da pravi ovaj centar za... Ljudi, ako se to dozvoli, mi smo stvarno svi bolesti. 17 milijardi će da uzme, pazi, a svi ti centri u svetu, posle toga kad se završi, zvrlje je prazni i propade. Naravno. I znači on hoće da skrca. Šta je posljedica? Pazi, mi smo sada 30, malo pre sam čuo kolima, 30 milijardi evra je javni dug Srbije. To je ono što znate. Ne, obveznice, pa tu je blizu 30, ali to nije ušlo u bilansno stanje. Svake nedelje, to imate statistiku, 50 do 55 miliona evra se da državnih obveznica. Izračunajte koliko je to za 12 godina. A onda BlackRock to kupuje? Ima i za BlackRocka isto tata, tako da nisi dobacio još. Ne, ali poenta priče, BlackRock kupuje te naše dugove i onda kaže, e sad ćete mi dati Srbije šume, sad ćete mi dati Srbije vode. I oni će da kupe kompletnu Srbiju i mi ćemo da budemo gastarbajteri ovde i prepušteni trovanju. Voljeni moj narode, Bog vam pomogao. Živeli vi meni, živeo deki i ti dete uči, bez obzira, ba ipak je počeo da uči i da sluša, on nešto zna. Vreme mi da sazrim. A ne, počeo sam ga ogovaram za studente, pa je bio svedok mnogih dešavanja, ali to je najčasnije što se desilo tad u Beogradu, ali jednostavno bio... previd u nekom planiranju. Reci ti meni, pošto mi ne možemo izborima da promenimo vlast... Ali vlast ne postoji... Deki, ja vas molim, ljudi... Ali on se zadužuje. To ne postoji, on se zadužuje, zaduživaće se dok god sedite u kući, slušate Dušana Dunđera, Dejana Lučića, ne tražite privremenu skupštinu Srbije, svaki pojedinac u ovoj zemlji je pripadnik privremene skupštine Srbije. Samo tu možete... da predlažete, da donosite odluke, da menjate šta god hoćete. Imali ste u toj godini dva puta policiju i vojsku zajedno koja je čekala narod. Niko se nije pojavio. Pa niko. Pa šta? Pa ne možda očekuješ od ljudi koji gledaju Zadrugu na Pinku i ne znam na kojima da bilo šta radi. Uskoro će izbori u maju, valjda, u Vojvodini. Priprema se secesija Vojvodine. Pajtić treba da bude firer. Pa dobro, neće biti sad. Secesija, to je priča, to treba bude 2007. Uvijek se tu malo kasni, vreme je relativan pojam. Ne verujem, a inače je to od kad je Vojvodina otvorila kancelariju u Briselu, znači to je bila neka 2011. Ali mogu da prime Vojvodinu separatno kao region u Evropsku uniju? Apsolutno, naravno. Isto kao što... Kako to sprečiti? Pa ljudi, jedini način... Čekić uzeš u ruke, bap, bap! Pa pusti Kineze, mi smo fin Božiji narod. I onda nas svi. Nije tačno. To je zato što sedimo u kućama... A neko mora da krene sa Čekićem. Pa krenu... Čekićem? Ne. Čekićem nema potrebe. Ja vam pričam sa Amerikancem... Čekam ta tvoja skupština privremena da preuzmete vlast. Pa ne može bez naroda. A narod je mrtvo. Pa nije baš. Nije baš ovaj... Bio sam sinem sa jednim... Koliko je ljudi glasalo za vas? 2 miliona? Pa sve to što je...
gde je država? Država je tu, nije država ovamo, je preduzeće. Država je on je država. Ma kakve? To je preduzeće, to nije država. Dobro, generalni direktor. Kogod izađe na glasanje, to je preduzeće, nije država. Sloboda vam je u državi, nije u preduzeću. Imate milion stvari koje treba da vidite. Ljudi, da znate sve što ne znate, evo sada je problem. Moja prijateljica Dobra je profesor doktor otorinac, ona radila je magnetnu rezonansu, svi znate šta je. Nažalost, pre neki dan je umro jedan od najčuvanijih i jedan od najvećih znalaca radiologije, profesor Peca Petrović. Žena ova dva dana ne može da nađe radiologa koji ume da pročita snimak. I onda su je poslali u Zrenjanin da se to pročita. Vi znate šta mi radimo. Sve ono što je stručno teramo iz zemlje, ostajemo bez kadrova. Doktori se plaše ko će sutra da ih leči, a šta mi da radimo? To je jedna od stvari. Druga od stvari, svaki dan se otimaju deca, svi o tom ćute, sutra ide ta privremena, recimo u Novi Sad. Sinoć u ne znam koliko sati su nazvali neka žena koja nas prati, pa uzeto je troje dece. Vi znate u čemu mi živimo. Zato što je siromašan. Šta? Zato što je siromašan, zato. Otkud znaš? To je... A javili su mi preko Fejsa. Oduzimo je dete zato što je siromašan. Misliš ovo iz Novog Sada ili... Ne, iz Zrenjanina, ne. Ne, ova iz Zrenjanina zbog siromaštva. Ova iz Novog Sada, ne znam tačan razlog. Ali poenta priča, ljudima zbog siromaštva oduzimaju decu i onda ih daju hraniteljsku porodicu i toj hraniteljskoj porodici daju 66.000 po detetu. I nije samo to. Ne, imaju... A onda to dete može i da otputuje u Norvešku za 30-50.000 evra. Tebi, ne znam kome, skoro zamislite policajca koji jedno dete drži u krilu koje je imalo godinu, godinu i po dana kada mu je pravila boravak. Da ne pominjem ime, to je jedan od 50.000 policajaca koja štiti zakon i ustav ove zemlje. Svi ostali navijaju za nju, ali niko ne sme da priđe. Prošle godine, to dete već ima 4-5 godina, dovode dete da mu se da pasoš, dete se prodaje u Norvešku ili ne znam koji. Deče za satanističke rituale da budu iskorišćena. Naravno. I naša država nema pojma šta se događa sa tom decom. Ima, kako da ne. Pa zašto dobija par? Kad ode dete, nemaju pojma šta se posle događa. Mogu da pretpostave. A mogu da pretpostave. I otkud ideja nekom... Da prodaje dete. Da prodaje dete, pa prodaje ga našem čoveku, u našoj državi, neka tu živi. A zašto bi... Ja sam za to kao u Francuskoj, da deca koja su siročići, u Francuskoj ima ona... policijska institucija, oni policajci sa kerovima, kome je država i tata i mama. Jeste, to je SRS i oni imaju takozvani elitov program. Šta ti je ostalo ovdje, tajni papiri, šta je to? Nije tajni, nije nešto sam zbog Boga hteo da mu pričam, ali to nije interesantno za, recimo, te projekte od Meta, recimo, znate šta je Meta? Meta? E, to je recimo... Šta je Meta? Face? Face, Instagram... Meta univerzum, aha, lažni svet. Virtualni svet. E, jeste. To je jedan od projekata, ali dok zaživi taj projekat 2030. imate drugi projekat, ono 2020-30, pa Agenda 2025, gde je predviđeno 29. godine. Nijedna žena više neće rađati. A imate... milion složenih operacija, kako to neće biti? Prvo, muškarci neće biti muškarci, različitim aditivima, različitim... Što se dodaje u hranu? Naravno, a devojkama od papiloma virusa, gde ljudi, svaki taj doktor, evo sad vam kažem zvanično, koji nastavi da priča to, slobodno uzmite motku, to imate po zakonu pravo za... protiv papiloma virus. Ljudi, to je takav zločin nad ovim narodom. A to su već Australijanci, Englezi, doživele, devojke. Pa treba neko da bude lud toliko, ili javno pitam lekara pred, na njegovoj televiziji počinje neka priča vakseri, antivakseri i tako. Ja kažem, sine, kaži bre ovom narodu, koliko si strana imao na medicinskom fakultetu o vakcini? Ljudi, 17 strana, veterinari, 19 strana. I onda vam kažu, šta vi roditelji znate?
mi smo završili medicinu. Pa baba moja je više znala o te medicine. Ljudi, jeste normalni, prizovite se pameti, bre. Ali umeš ti da me iznerviraš, jebote? Neću pričam ja to. E, slušaj da ti kažem. Ne, samo da ti kažem. Imam šanse, paži. Šta je? Da te ne bi ubili ko Amfilohija, Atanasija, Artemija. Da se su oni nosili majon što ja nosim. I da se nisu ljubili sa ljudima, ne bi se razbolili, ne bi umrli. Majon. Proizvodi 20 miliona negativnih iona po kubnom santimetru, 30 santimetra. To je kao da sam u Višegradu u piramidi. Evo ti. Da, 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 kao ovde. Ja sam na osnovu toga. Ja vidim da si ti zdrav svoj ovo vreme, jer nisi ni u COVID-u zakačio ništa. Pa hvala ti, Denki, hvala ti, Filipe. Nije, znam da mi je ovo Filip poslao da mi je sačuva glavu. Što? Tajna veza. Pa tajna veza, pa preko tebe, pa nema veze. Ja sam samo postao onoša. Nema veze. Hvala vam, deco, vidite, ovo je zdravo, a vidim, Deki to ne skida. Ja to ne skidam. Nego pali tu crvena, zelena, neke lampice, pa mi stalno više da me špionira. Komarsac. Ali vidjet ću, ja to ću da proverim, pa ću da kažem ljudima. Ljudi, 30% popusta, kad uđete u Cepteru prodavnicu, kažete posla me Dejan Lučić. Malo li je na ovu skupoću? A onda bolje kod Filipe, kažu sam ih ja posla.